I ona ga je želela samo za sebe. Marku dozlogrdilo, rešio da progovori, pa otkrio da je Ana bacila oko na njega već u karantinu. Za drugarka sve priznala novo iznenađenje. Irma Sejranić, naredna je nominovala i birala između Stanije Dobrojević i Marka Osmakčića, Dalila, danas si želela sa mnom da popričaš, ali neće moći ove noći. Ja sam samo ustala i otišla, tu šuplju priču nekom drugom prosipaj. Da se vratim na temu, mislila sam da je Stanija folirant, ali je počela jako da mi se dopada. Međutim, ja sam podelila svoj budžet i najmanje pojela. Jednom sam bila gladna i došla da pitam za bilo šta, oni su mi rekli da nema ničega, jer je Marko pojeo sve. Marko je jako samoživ, nije mi se to dopalo, ja sam živela od matore, hvala joj na svemu. Mislim da je ovaj Stefan ozbiljan ljigavac, smišljao je neku priču za reality, Stefan je najgori u svemu tome, on je sve uradio, da bi prodao sebe. Tražio je sinoć podršku od mene, kao što će mnogi ovde tražiti. Šaljem Marka, odlučila je Irma. Priznajem, bio sam gladan, pojao sam, ali Ana Spasojević je toliko to preuveličala, ispričala kako sam ja sve pojao, inače sam ćutao, ali sada ću da kažem zbog čega. Ona je bila izuzetno ljubomorna, rekla je Marko će biti moj, otkrio je Marko. Ljubomorisao si na Mensura i Mateju, jer sam im spremala da jedu. Ne se asteriski više, istina je, rekao si, vikala je Ana. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.